Ja sa nama i naša prva gošća, neko ko je zadužen za sva lica Face televizije da izgledaju kako izgledaju i kada smo najumorniji i kad nismo baš najljepši, ona je tu da nas uljepša, da nam onako vrati život u lice. Ako izgubimo boju, ako smo anemični, vrati nam to kroz rumenilo, a ona je Sanela Kadić-Mustafić, naš make-up artist. Sanela, dobro mi došla sad. Sad sam ja tebe ugostila. Obično sam ja gost u Šminkeraju. Hvala ti, Zvezdana, što si me pozvala u ovoj tvojoj divnoj emisiji. Ja se ovdje nekako osjećam već domaćom. Pa svaki dan si tu. Jeste. I volim svoj posao. Volim svoju televiziju. To je moja druga kuća. I evo, danas ćemo pričati o šminkanju. Euforija festivala je nekako tu pred nama, svi pričaju o tome šta obući, ko će koju kreaciju ponijeti, ali svakako ljudi razmišljaju i kako se našminkati, šta je to što je dobro. S obzirom da evo sad ćemo se bazirati na crveni tepih, to je nešto što ljudi uveče odlaze i budu i u toaletama. Šta je to što bi im ti ovako preporučila? Čime da se služe? Sam pojem festivala nekako zvuči glamurozno. Tako da od toalete, šminke, mislim da su žene te glavne koje blistaju na tom crvenom tepihu, naravno i muškarci. Ali žene dominiraju. Jeste, žene dominiraju i nekako sve oči su više u žene. Tako da što se tiče šminke, ona mora biti glam. Ne nešto sad ni prenapadno, ali uglavnom drugačije nego inače. Znači, naravno da se razlikuje od neke jutarnje, dnevne šminke. To je nešto što imamo godišnje i stvarno mislim da svaka žena koja se već pojavi tu da daje jedan maksimum od sebe, da izgleda što ljepše, što bolje obučena, ne znam, od frizure, šminke, tako da... Šta je najbitnije kada je šminka u pitanju? Šta možda žene da istaknu? One koje imaju krupne oči, šta bi one trebale da stavljaju na oči? Koje su to boje? Evo, ljeto je. Sve zavisi od neke dnevne šminke, noćne šminke. Za neku dnevnu šminku mislim da po ovoj nekoj čini da ne treba nešto pretjerivati. Da je dovoljno neka krema koja ima zaštitni faktor, to se svakako uvijek prije šminke, znači se koristi krema. Neka bebe krema posle toga koja će nas vrlo malo zaštititi lice. Blago ustane nanešen neki sjaj i tako to mislim da svaka žena to ima pri ruci u svojoj torbi, tu neku dnevnu šminku. A što se tiče te neke noćne šminke, to je već nešto što mislim da baš ne mogu reći svaka žena zna i ne zna baš da se našminka onako adekvatno kako bi htjeli. Baš sam to pošla da pitam. Nije jednostavno i nije lagano se našminkati. Neko možda zna da sjenči, ali ne zna da izvuče tuš tipa mene. Ali ima ljudi koji ne znaju apsolutno ništa, ni da se toniraju, ni da nanesu rumenilo. Da, nešto što u principu je nešto, ja uvijek govorim, tehnički ispravno, a nešto nije. Ne treba pretjerivati. Ako neko ne zna, bolje što manje staviti jer nećeš pogriješiti. A ako prenapadno, danas je neko vrijeme došlo kad je previše toga na YouTube-u, kad imamo toliko šminkera. Danas bi svi nekako da budu šminkeri. Da li se stvarno toliko dobro zarađuje od šminkanja ili ljudi ne znaju šta će da rade, pa ajde uzet ću ja da šminkam. Vidim, svi šminkaju pa idem i ja. Ima puno šminkera, ali sve zavisi od kvaliteta šminkera. Ako je šminker dobar, naravno da može da lijepo i zaradi. Ali čini mi se, evo, to se pokazalo i u BiH, da samo pravi i kvalitetni ostaju i opstaju. Nekako dosta njih bude, dođe, prođe i nestane. Svakodnevno imam nekih svojih stalnih mušterija, neki koji nisu. Uglavnom, svako bih htio, ono kao da li može neki kurs šminkanja, ja bih htio da se bavim tim profesionalno, ovako, onako. Mislim, to je super. Ko hoće, mislim, nije to uopšte loše. Ima posla za sve u svakoj branši. Svako ima svoje, ali previše je toga danas. I nemamo mjere u tome.
nemamo mjere u šminkanju zato što upravo, ne znam, taj YouTube koliko je okej, to je s druge strane od tih konturisanja do ne znam, pa znači to i u prirodi gleda dosta i ovih tutoriala koji ne znam kako da od nas naprave neku poznatu ličnost. Jeste, ali to sam kad kreneš da radiš na sebi, ako nisi dovoljno stručna u tome, možeš napraviti samo neku nešto gore. Dolaze li ljudi sa idejom, mislim na žene, dolaze li sa idejom, ja sam donijela sliku, molim te ovako da me našminkaš kao Jennifer Lopez, ovaj mi nos zvuci. Jeste, slika Kim Kardashian, ova je glavna. Svako bi htio biti, jeste, hoće ovako oči. Pa Kim Kardashian, ali nisam znala da sad ćeš da je šminka. Znam da za ove ostale atribute. Kim Kardashian, nisam znala da je šminka. Kim Kardashian je sad glavna. Što se tiče šminkanja, većinom su to maturantice neke koje smo radili, koje sam u stvari radila. Starije žene, gospođe, one već imaju svoj neki standardni izgrađeni stil. Da, dok mlađa neka populacija ima previše nekako, to se tačno vidi koliko smo zaluđeni nekim društvenim mrežama i koliko bi htjeli da izgledamo nekako to što nismo. Koliko je u tvom poslu bitno ono što ljudi kažu od usta do usta ili je biznis nekako lakši kroz društvene mreže i ove neke aktivnosti? Pa sve zavisi. Od usta do usta, mislim, ako si dobar u tom poslu, mislim da je to nekako jedna mušterija dovela mi je 10 njih. A isto tako, ja nisam, lično nisam tip koji se zna nekako pretjerano reklamirati. Većinom su to te neke preporuke, ali hvala Bogu, mislim da sam dovoljno popunjena i tako da može od usta do usta, da ne moraš sad, ne znam, maksimalno ulagati u taj marketing, ne znam, šminkanja, da već ko je prepoznatljiv pod nekom dobrom, ne znam, šminkanju, taj će se naći. Ne mislim za sebe, već i za druge. Kvalitetnom samom make-up artistu, jako je bitno govoriti o kvalitetnoj kozmetici, odnosno da su proizvodi kvalitetni. Da. Koliko danas ljudi vode računa da je nešto kvalitetno ili gledaju na cijenu? Pa mislim da, ovako, generalno mi žene, kad je u pitanju ljepota, baš i ne gledamo na cijenu. Ako je to nešto, ne znam, što će nas, promijeniti naš izgled, ne znam, ajmo ne znam, bore, tako neke maske. Danas ne doručkujem, ali masku moram imati. Ali ću to isto. Neću otići kod zubara, ali ću se našpikati. To je tako. Mislim, to je tako, zato što samo je taj bitan izgled. Mislim, meni to odgovara. Pa naravno. Zbog svog posla, ali to šminkanje nekako je Dolaze li žene pa kažu, molim te, možeš li da me našminkaš tako i tako, moj suprug, moj partner voli da je to tako, ili dolaze žene? Pa rijetko. Obično muškarci govore, meni je moja žena najljepša bez šminke. Jeste, ali rijetko koja žena kaže, obično to su neke svadbe ili rijetko ko se samo šminka kući, ko bi ne znam. To su tipa svadbe, rođendani, neke godišnjice, tako to znači posebni eventi. A ljeto je svakako puno toga. Tako da mislim da i za one šminkere koji baš i nisu nešto da mogu naći, da se nađe posla jer vikendi budu stvarno prepuni. Evo za kraj, Sanela, koja je tvoja neka poruka? Šta je to što svaka žena treba da ima u svojoj torbici? I kozmetičkoj, ali i u ovoj iz koje ne možemo ni ključeve da nađemo. Pa, moja poruka generalno je da vodimo računa o sebi, o svom licu. Da čistimo lice, jer bez obzira koliko god ti naneseš šminke ili ne znam, mislim, ako ono nisi, ne znam, ako lice nije čisto, ako prethodnu noć nisi skinuo šminku, ostaje to flekene, ostaju fleke na licu. Za svaku ženu imam savjet da je više manje, da je uvijek što manje šminke, u stvari je nekako svaka žena je ljepša. Postoje prilike kad je ovako film festival, kad treba dati baš sve od sebe da izgledaš nekako festivalski. Ali za ovako neko ne treba ništa nešto pretjerivati. Pa super. Nadam se da smo danas pomogli svim našim gledateljima, odnosno gledateljkama.
i da smo im onako otkrili neke savjete. Hvala ti, Sanela, što si bila sa ove strane kamere. I sigurno da ćemo se ponovo družiti. Možda uskoro napravimo neki prilog na dijelu sa jednim modelom kako sve to izgleda, krenuti možda od baze, konturisanja pa svega. Eto, čisto da dočaramo. Neće biti tutorial neki da nešto ljudi nauče, ali jednostavno da vide i koliko vremena treba za sam taj proces. Da, uvijek sam tu. Hvala ti još jednom. Hvala i tebi, Zvezdana.